Njegova ljudskost jedne je iznenadila, druge naterala da pomognu, treće da se zamisle. Na izgled običan momak, u stvari je momak sa velikim srcem. U jednom trenutku prodao je ono što je najviše voleo, zbog lečenja devojčice koju nije poznavao. Tako je počeo svoju utakmicu. Naučimo lekciju o humanosti od našeg sledećeg gosta, Jovana Simića, humanitarca. Jednostavno, ja sam primetio da je to devojčica koja je slikana u dvorištu moje osnovne škole i poželao sam da nekako pomognem i da dam neki doprinos i eto, bila je ta neka zamisao da prodam svoje dresove koje sam skupljio godinama, ali da se ljudi okupe u našoj školi. Zamisao je bilo da se skupe tu ljudi iz kraja i da skupimo možda 1000-2000 evra. To je sve uspelo zbog toga što je to radilo jedno dete od 22 godine koje uopšte nije ni znalo ni u šta se upliće, niti šta želi da napravi, niti koliko veliko to može da bude. Bila je samo iskrena volja i želja. U tom momentu ti kad kažeš klincu od 23 godine da to ne može i pogotovo ovi klinac iz kraja, onda ćeš da vidiš kako ne može. Moje ime je Jovan Simić. Retko ko zna moje ime i moj lik. Svima sam poznatiji kao onaj momak koji je prodavao dresove u humanitarne svrhe. Imam dva maternja jezika. Jedan je srpski, a drugi je fudbal. Kroz fudbal pokušavam da pošaljem poruke ka što većem broju ljudi za koje mislim da trebaju da ih čuju. Od prodaje dresova, velikih humanitarnih utakmica do raznih fudbalskih humanitarnih akcija, sve su to načini da mojim jezikom objasnim ljudima šta je bitno, šta je ono što treba da nas poveže i kakvim vrednostima treba da se vratimo. Za nas koji smo rasli u radničkim porodicama i radničkom kraju, sport i fudbal je bio sve. Kada si u kraju, ili završiš u sportu, ili te pojede brak. Protiv mraka se borim novim svetlom koje sam želeo da bacim na fudbal, a to svetlo obasjalo je i fudbalski klub Miljakovac. Jedno radničko naselje dobilo je i svoj fudbalski klub sa nadimkom radnička klasa. Fudbal mi je dao prelepe momente u životu, a ovo je moj način da mu to nekako vratim. Na kraju krajeva, fudbal je živa stvar. On osjeća ono što mu daješ, pa ti to i vraća. To je jedan uzajamni odnos. Tango, a za tango je potrebno dvoje. Ovo je naša priča. Priča klinaca na koje niko nije računao i koje su svi otpisali. Ali fudbal nije, a nisam ni ja. Moja prva sećanja vezana za fudbal jeste svetsko prvenstvo 98. godine i ta neka fascinacija Ivicom Kraljem i njegovim zelenim dresom i onda se sećam da to su bile 90. Mi nismo mogli da dođemo do dresova i onda moja baka je na jednoj običnoj beloj majici koncem je šila meni i bratu natpis i broj na leđima i onda sam ja nosio kralj 1 ili kralj 25, zavisi kako je koja bila majica, tako da smo se snalazili kad smo bili u parku ili kad smo u školskom dvorištu bili, uvijek je svako birao koji je fudbaler tog dana. Ja sam često birao ili Sinišu ili kralja ako branim, tako da eto, to je tad je krenulo dovelo me do nekih sjajnih stvari i životnih iskustva.
ti kada si dete koje raste u Srbiji, u bilo kom delu njenom, tebi se fudbalska svest, hteo ne hteo, razvija od dana kada se rodiš, jer odmah kreću da te bombarduju u porodici, da li će da navijaš za Partizan ili za Zvezdu, i onda ti teče tera na ovo, ujak na ovo, tata na ovo, deda na ovo, i ti si jednostavno bombardovan samo sa te dve opcije. Tako da ovaj Miljakovac je nešto što bi trebalo da pruži ljudima i treću. Mišone, šta radiš? Nikšu se pratila, trebam da ću iskući. Samo da vidim sa tobom ovo za sredo, znači deva igra. Ko? Deva igra, znaš. A to ću ja da igram, isto ako može. Pa naravno, pa ne da može, nego mislim, ja te zato zovem. Znači, u sredu utakmica počinje u 6. Dobro. A samo šta meni treba ti i deva? Ja sad moram da vas pojurim, da vas slikam sa majicama Miljakovca, da mogu da najavim da ćete da dođete da odigrate humanitarni meč i malo to. Znaš, ono kao sa Dankom, što smo napravili. Dobro, dobro. I medijski da se vraća kao u fudbal na jedan meč zbog humanitarnog. Ja bi tako sad to morao da napravim i sa vama malo da dobije akcija veću vidljivost, znaš. Tako da bi mi trebali ti i deva da vas navatam, da vas slikam sa majicama, znaš, da vas najavim kao pojačanje. Pa kad ti možeš danas, ne, mislim, ne znam danas, da li uveče. Ja ću biti, brate, danas na Miljakovcu. Bićeš na Miljakovcu, kad? Pre treninga, u 6 imam trening. Mogu da sam pre, mogu posle. Mišone, da li postoji šansa da svratiš na stadion Rakovice dole, pošto ja biti dole, jer nam je danas i trening i sve ono, da samo svratiš, da te uslikam tamo. Da li postoji šans? Vidimo se danas oko petice, pa ćemo se uvoditi sve. Ajde, hvala ti Mišone, aj ljubim te, hvala ti, čao. Dobro, to je Miša Mihajl. Mi smo svi maštali uvek o tom nekom klubu. Bio je tu fudbalski klub IMR Rakovica, koji je bio simbol, da kažemo, tog dela grada. Je bio jako uspešan i bio je podržan od strane nekada jako moćne fabrike IMR. I mi smo svi tu potekli, tu su nam bili prvi koraci, ali uvek je bio taj neki lokal patriotizam, pa kad igraš fudbal menadžera ili PES ili neku igricu, ti uđeš u editor i praviš FK Miljakovac i dodaš sebe i svoje drugove. I jednostavno mi smo sad počeli da živimo tu igricu. Ne znam više šta spremam, sve je svašta. Samo sekund da vidim da li mogu da premostim nekako ovaj problem što nemam laptop, a trebaju mi vizuali za društvene mreže. Hit. Gde si, legenda fudbala? Šta radiš, Milovane? Evo me na moru, bre, Tupčkoj. Ništa, na šta, trebalo mi je nešto. Šta ima, kaži? Evo ga, brate, što nosi majicu fudbalskog kluba, naprijed. Brate, ništa, treba mi, nešto sam vidio ovde, treba mi nešto, jurim, laptop mi prso, treba mi neko ko je pored Photoshopa, mislio sam da si pored kompa, ali... Ja sam otišao na Zlatiboru, selo na 2 dana da bih se posložio nakon nekog momenta u svom životu i tako sam jednostavno eto sedeo. Setio se da sam zvao druga još pre 2 godine da mi napravi logo za FK Miljakovac, ali nikako nisam mogao da stignem da ja to nekako napravim. Ništa, ajde da probam. I pustio sam post jedan na društvene mreže koji je sadržao samo logo kluba i u pomalo šaljivom tonu ljudi, ništa, vreme da pokrijemo svoj klub. I to se desila jedna erupcija, poruka, kad je trening, kad je trening, kad je trening, gde da dođem, kako da dođem. Znači, ja mislim da je bilo oko 50 poruka. I onda sam ja shvatio da ta priča mora da se pokrene. Tekmo nam je sad sa Ofkom, ja imam template u Photoshopu i sve, nego samo neko treba da mi stavi datum, vreme, mesto i da stavi logo, znači bukvalno samo to, ali ništa, ajde sad da ću ja da vidim, da pojurim, to bi mi trebalo za danas. Ako ne nađeš Ibni na moj mail, pa da vidim nešto predveče, pošto sam sad krenuo da klopam i to, pa neću biti u sobi pre... Ma da, opušteno, ne, uživaj ti. A to je sad ono zbog čega ja kažem da je Miljakovac u ovom momentu nije fudbalski klub, iako se naziva fudbalski klub. Miljakovac je u ovom momentu jedan umetnički koncept koji na jedan sjajan
način predstavljao fudbal kako bi on trebao da bude i šta da radi, ali klub da bi bio klub, klub mora da ima budžet. Ja bi napravio sve, razumiješ? Šta se radi sada? Sve na... Samo majice, šta smo radili. Klub mora da ima svoje prostorije, svoj stadion, svoje mlađe kategorije, svoju neku infrastrukturu i svoj život unutar te infrastrukture i organizaciju samo. To je ono što mi nemamo. Dok se ne desi da Miljakovac ima svoju kuću, svoj stadion, svoje prostorije, on će da ostane ovako jedno beskrajno lepa i zabavna i šarmantna priča koja prikazuje fudbal kako bi trebalo da bude, ali fudbalski klub neće postati. Valjda ću sad, kad budemo dobili osmo zorstvo, razumeš, kad zatvorimo tu priču. A koje onda... si boje Maje uzimo, a? Sad, Maja, ostalo je samo nešto malo od ovih. Ali tebi treba XL. XL. Igrači fudbalskog kluba Miljakovac, to je jedna lepeza likova koja ne može da se opiše. Moćni Volkanovski. Što si ponuo taj GoPro? Tako je. Pazi glavu. Danas je romantičan dan. Danas je izuzetno romantičan dan. Vidim, koji je? Nik sa AliExpress. Ma da. Oto sam dobio više da vidim. Zato je bivša. Da je kupila pravi GoPro, da je pravi Origi, bili možda bi bili i dalje u priči. U braku. Halo, predsjedniče. Šta radiš? Kupujem vodu, brate. Koliko možeš da uzmeš? Žedni smo. Pa uzmem, brate, 4 paketa po 248 komada. Dobro, koliko para treba ti pošaljem, samo mi napiši. I pošalji mi broj računa. Šta? Pošalji mi broj tvojeg računa. Brate, ja sam u mobil isto. Pa znam, ali ja ne mogu da se sastavim sad sa tim kako ide 381, koji su brojevi na kraju. Zezno ću nešto. Nisi na moru, brate, ajde. Pa žrtvuj se malo za klub. Da, brate, samo... Nemamo džabe kapljicu vode, ono, na grebu. Sad ti pošli. Imate... Guzu koji je fenomenalni golman koji je mogao da brani Superligu, sigurno. Opušteno, kao da si na rejvu. Kao da si na svom. Idemo u rezu, pa akcija ponovno, šta? Ali je više voleo da bude u izlascima do 3, 4, 5, 6, 7 ujutru, pa nije mogo se sklopi, a imate opet i ljude koji, kao što je Kalina ili Oca Stojković, koji su momci koji posvećeno rade svoj posao, koji su došli do nekih zrelih godina, koji imaju svoje porodice, decu, među njima sam i ja, koji su jednostavno, nemamo više 18, 19 ili 20. Nije, momci, sam i Jakovca. Jedan. Vidi ga Neško u papučama i čarapama. A dobro, pa skoro sport. To su ljudi sa različitim pričama, sa različitim sudbinama. Tu ima momaka koji su imali pred sobom ozbiljnu fudbalsku karijeru, kao Ilija Petković, ali sad ide ona priča o zvezdama koje se nisu poklopile ili tako nešto. Ili imate i ljude koji nisu nikada se bavili profesionalno fudbalom, kao što je Kuglica, Vajo, ne znam sad, ne mogu. Ovi koji jednostavno su ostavili potrebu da budu deo nečega što oslikava kraj u kojem žive i u kojem rastu. Ovo je u papučama, ovo je s peškirom, rane u bademom tijelu. I da budemo totalno polopani. Baš je onako široka lepeza ljudi koja se pronašla tu i koja zajedno funkcioniše. I nije bilo lako sve to sklopiti i na kraju da se svi prepoznamo. Nakon dve godine od
osnivanje kluba. Klub živi jedan svoj život i slačionica živi jedan svoj život. To ono što je meni najbitnije. Mi smo klub iz posljednje lige, mi ne možemo da napravimo fudbalere, mi ne možemo da uđemo u Ligu šampiona, mi nemamo čak ni stadion, mi smo fudbalski beskućnici. Ali mi možemo da sklopimo jednu grupu ljudi koji će biti tu jedna za drugi. Sreća nam ovaj dan, prijatelji, braća, ajde još jednom. Šta ti, Neške, Istojan? Ja, opet. Iste kao Ale. Jaj, kako si lep čoveč. Mi taj stadion ne plaćamo. Kako da kažem, on nam je nekako ustupljen i zahvaljujući predsjedniku kluba Igoru Dejanoviću, jer da nije tako, mi uz te troškove za sezonu, celo za treninge i za utakmice, definitivno ne bi mogli to da izdržimo niti da postojimo, to je sigurno. A, brate, ovde emovi idu najviše. Što znači da smo fit ekipa. Zategni. Sad ćemo da vidimo kako se kad resi. Ti, brate, istajem, realno, a? Kako će bude lepo sad kada svi budete u istom, brate? I da napravimo fudbalere ne možemo, ali mi možemo da napravimo trenera. Tako što ćemo dati priliku nekome ko je mlad. U tom momentu Petar kad je postao trener pre 2 godine, on ima samo 19 godina, ali ono što je meni bilo najbitnije u tom momentu da je to jedno dobro i normalno vaspitano ljudsko biće i jedno dete koje apsolutno savršeno razume fudbal i koje ima neku svoju ideju i viziju gdje bi trebao da se nađe u nekom periodu i koji apsolutno na jedan prelep način vidi fudbal. Gde si planirao sastanak? Hoćemo gore u velikoj slačionici ili ne misliš da je najbolje? Računaj da će nas biti dosta, 25 plus. Znam, ja sam hteo u velikoj, nego nisu stavili ključ. Morat ćemo gore u dvojici. Što će biti problem. Pa ćemo stati svi gore. Nema neku alternativnu opciju, nešto da napravim. Pa napolju, ali nekako mi to nešto, mislim, nemam pojma da li da napravim. Ovo gleda levo, ovo gleda desno, pa čuje se ovo. Pa to ti kažemo, ovo i voz ide, ovo gleda u goluba, ovo i u avijanu, razumeš, nima fokus nula. Ja sam rekao Petru da autoritet godina nema, ali zato mora da uspostavi autoritet znanja. I to je ono što je on i uradio. Evo, mi smo tu nakon 2 godine, on je trener i... Vidi ga, Miša Mihajlo. Pogledu vidiš da je profesionalno. Brate, ne bih rekao da si u fudbalskoj penziji nikad. Znaš, možda i nisam. Znaš da si u boljoj formi nego pre, majke. Gde si, brate? Si dobro, Miša. Evo, sad kad tebe vidim mnogo bolje. Petar Vuk Novaković, ovo je naš trener, priča sam. Mlad. Drago mi je da smo se upoznali. Takođe. Tako da on će da vodi tim u sredu. Ostavljam ja vas, pa si vidimo posle. Ćao, ćao. Ja zaista verujem da sve ovo i jeste samo početak i ono što ja jednostavno prosto radim, ja samo pratim svoju intuiciju i svoj želudac. Meni ako stomak kaže za nešto da, ja onda krećem ka tome. I u to da je neko to moje unutrašnje biće dovoljno svesno da meni kaže u kom smeru treba da se krećem, koje stvari da radim, a koje stvari bi trebao da izbegao. Ao, brate, kako će da ti stoje dobro, znaš? Mislim, nije da sad te palim, ali... Jel igramo ovim majicama ili kako? Pa u majicama, neće nam još stići ti dresovi. Što bi volio da je krnje ovde, brate. Pa zvaćemo ga sad. Da te sad vidim. Čekaj, aj to, taj drugi deo, on je Mijakovic. Došli, hvala vam što ste došli u ovako velikom broju. Kao i uvek, prvo ću da vam se zahvalim na vašem vremenu, jer je to ono najvrednije što imate i što dajete ovom klubu. Radnička klasa!
mnogi ljudi sada mešaju i misle da je to neka komunistička ideologija u našem klubu ili tako nešto, ne, apsolutno. E, samo 5 minuta pažnje, neću da dužim, vruće je ovde, mnogo nas je. Ovo danas za vas nije početak nekog pripremnog perioda, nije pripremna utakmica, ovo vam je kruna prošle sezone. Ovo je zahvalnica pre svega od strane Jovana, a onda i od mene. Vi vaše vreme možete da provedite na bilo kom drugom mestu, ali ste odlučili da ga date ovom klubu i ovoj celoj priči. Mi se ne bojimo ni ideologijama, ni politikom, ni tičim. Radnička klasa je nešto od čega mi jednostavno ne možemo da pobegnemo, jer to je jednostavno naša pozadina. To je ono iz čega mi smo došli. Za sve što ste uradili prošle sezone, za svo vreme koje ste izdvojili i za svaki trening, svaku utakmicu, dobili ste eto priliku da igrate na jednom velikom stadionu protiv velikog protivnika zajedno sa Devićem i Mihajlovom, kojima se zahvaljam evo još jednom što su došli da nam podignu ovaj događaj na još jedan nivo. Stvarno, verujte mi, svi se ovde raduju što će igrati danas sa vama, jedva su čekali i stvarno hvala vam od srca. Ljudi vole uvek te, što kažemo, outsidere sa ove strane na koje niko nije računao i eto, sad smo uspjeli da se na nas računa ozbiljno. Mi od ovoga ne živimo, ali nekako smo u toku cijele ove priče počeli da živimo za nju. Ajmo, momci! Poštovani posetioci, dobrodošli na Omladinski stadion. Danas ćemo prisustvovati utakmici između ekipa OFK Beograda i fudbalskog kluba Miljakova. U okviru pripreme za sledeću sezonu. Možete podržati slanjem SMS poruka na broj 1150. Danas su sa nama Miloš Mihajlov, Marko Dević, kao gosti u ekipi Miljakovca i promoteri čitave akcije. Definitivno, ovo što se dešava sad sa Miljakovcem, to je jedan incident onako koji sam ja priredio sebi da se iz vrhunskog sporta nakon rada u Superligi i Tokija i olimpijskih igara i cele te vrhunske priče spustim u to jedno okruženje beton ligi ili ti poslednje ligi i da pokušam da tu isto pokažem da i da dokažem neku poentu, jer jednostavno klub koji je nastao ni iz čega, ni sa kakvim parama, samo sa idejom jednog čoveka, nakon jedne sezone dobio poziv da učestvuje u evropskom takmičenju. Sada da smo malo menjali postavu i to, i formaciju. Ipak su oni tri ranga iznad nas, nema šta. I to se vidi. Fizički su spremni i to je mnogo pravi razlik. Kad kažem se, tri ranga su iznad nas, nema to šta. Oni se treniraju svaki dan, mi treniramo dva put nedelje. Nema to šta. Mi odradili jedan trening, oni odradili već 10. To ništa. Na mi... Stisni! To ne vredi, nama treba formacija 5-6-1, brate, da bi igrali egale, sam ti ja. Nije to da treba, brate, da igramo glavom, kad nemamo snage, da razmišljamo, da ne trčimo za njima kao mogu bez glave. Da, brate, malo prime loptu, odigramo neki pas, da oni trče, a mi da, brate, uživamo. Žabe, kako mi prime loptu, druže, oni su trčali na leđe, pa mi smo trčali za njima, čega se... Prvih 10 minuta smo trčali i guljeni u 12 su nam dali gol. I to je to. Bili smo egal na zagrevanju, brate. Pa ništa, prva utakmica i to je to, glavu gore, ništa, nema da bude glupo, samo da ne nam kante, da nas ne na kante, da ne bude 10. Naše prednosti su to što su ovde svi momci iz kraja. Jednostavno osjećaju klub, razumeju, ne treba im neka motivacija i ambicija. I to je prednost. Pravimo nešto... Ajmo nazad! Ajde da vratimo! Ja ne znam. Igram za pare, prvo to. Znači, igram za pare... A nije do para. Nije do para. A nije, znam da nije. Uzimaju dve noge isto koje mi možemo... Pa i jeste. Sada si mi dao soma evra, brate, ja bi ovdje grišio. Žabe, druže, brate, možeš daš i pola miliona. Dve noge imaju i oni. Nema problem. Igram za pare i imaju 30 treninga mesečno. Od 31 dana, tako da... A ja treningam svaki dan kad vozim kamion, brate, pa dođem onda igram kao protiv njih, brate. Ja posao došao. Uz lobu si najjači. Osjećam lobu, u levoj sam baš dobar, da to pačim. Tebe zaista vidim nazad u vrhunskom sportu, a ovde sam se pojavio samo da bi malo učinio sve zanimljivim i da bi videli ljudi kako to može i kako da i oni naprave jedno lepše okruženje u fudbalu. Idete na pripreme?
Mora da organizuješ, to si ti, realno. Moram, nije kočka šuma. Ko je naši? Miljan Dolac! Ajmo, Guzo! Ja sam u stvari pravio jedan miks marketinga, PR-a i što danas zovu CSR-a ili ti društvene odgovornosti i jednostavno sve te akcije su bile oblikovane tako da privuku pažnju ljudi. Ponovo dođe neki čovek koji pokrene stvari kao što je Jovan Simić i mi se ponovo mobilišemo i ponovo dokažemo i sebi i drugima da možemo ponekad da mislimo i na nekog ko nismo mi. I to je lepo što postoji. Što tiče tog mladog momka, to je praktično neverovatno. Ja nisam mogao da verujem da je... A sada velika izmena, molim vas, ustanite i pozdravite Jovana Simića. Idejnog vođa, inicijatora čitave akcije. On je taj koji menja svet. On je predsednik svemira. Ajmo, Jovane, pokaži se. Jednostavno, sve što mi se desilo, bukvalno se desilo, jer sam tako rešio u jednoj sekundi. Da li je to prodaja dresova, da li to da ću da napravim meč ili neku akciju, ili da ću da osnovim fudbalski klub, jer i to se sve desilo ni iz čega. Tako da, sportski bazar, kada na jednoj improvizovanoj pijaci vi imate fudbalere Partizana, Zvezde, Kesića, glumci iz državnog posla, koji vam kao na buvljaku sami prodaju njihove stvari, i onda vi sa njima i pregovarate i komunicirate, tako da je to stvarno bilo prelepo. Stvarno, puno ljudi, puno pozitivno. Energije, svi se druže, svi su našli nekoga koga bi želeli da vide ovde, Partizanovci, Zvezdaši, navijači Karičkog, ovi što vole Kesića, što vole muziku nekoj vrste, tako da sve smo skupili na jedno mesto, tako da baš sam zadovoljan kako se prolazi, kako se ljudi druže. Izvini, molim te što ovoliko kasnim. Ajde. Nadam se da te ne remeti mnogo. Kao pa remetiš me, ali kao remetiš. Posle te prodaje dresova za Malu Nađu, meni su dresovi nekako izgubili vrednost. Više ih nisam niti sakupljao, niti šta, ali pre toga to je za mene bila jedna magična stvar. Da li uzmeš Stankovića, Vidića, Lazovića, koga god da uzmeš, da li Kantonu, ti postaješ on. El grande momento. E, vidim po kraju ljude koji nose ove obične majice. Da. Je kod svega sve više. Žefu Kamilja kod se ovo, kako će da budu lepi, vrati. Ču moći da Marina uđe danas ovo, ma moći ću ono, jes. Top. I ovdje ima Made in Miljakovac, to mi je top. Made in Miljakovac? Aha. Prh. Kao Made in Dolce, ali kao Miljakovac. A ovo će biti super. Znači, ovo je S. Ne znam da li golmanski da otvorim sad, pošto imam preveliko... Mislim da je dole ljubičasti ovaj. Imam preveliko očekivanje od njega, jer sam ga baš izmaštao da će da zvoni. Ma da, baš će da bude dobro. Mi ako se uklopimo u celo to sivilo koje vlada oko nas, onda
ćemo postati isti i onda naše postojanje apsolutno postaje beznačajno i izjednačava se sa postojanjem bilo kog kluba koji radi neke te stvari, a ovo je upravo nešto što mora da nas izdvoji iz cele te priče koja, nažalost, vlada trenutno u srpskom fudbalu i atmosfere koja nije baš dobra. Šta radiš? Na kući. Jesi spreman za slikanje? Evo. A što si toliko puno entuzijazma, ću mi objasniš? A? Što si toliko puno entuzijazma? Zato što, brate, sam krenuo da se kupam, brate, ja ti me prekidaš s tom. Ne, okupaj se sad na 40 stepeni i kad izađeš napolje, baš ćeš svež da ostaneš. Znaš, još kad uđeš u sintetiku, to ti je top priča. Od 9 sam u kamionu, brate. Ja, radnička klasa, brate, uvek mora da nastrada, znaš? Jesi? Ništa, ja evo me razdelio dresove devojkama jer će one ranije da se spremaju, pa jurcamo sad nešto oko toga i idem da vidim šta još treba i idem i ja gore da vas sačekam. I dolazi i kić. Ne treba ništa. Sama tvoja pojava je velika čast za naš mali klub. Normalno. Eto ga. Ti igram najbolje kad ti igraš sa zemlji, ti tamo ove neozbiljne. Pa to, tebe to motivišu, ove sitne mečeve, ne znam ni da li da te stavljamo više mi u protokol ili samo da sačekamo da se uđe u Superligu, pa da te zovemo samo za ovo proti Zvezdi Partizana, šta ti misliš? Pa mislim da je to okej, brate. Realna priča. Dobro, ništa. Evo, samo da nam prođe ova promocija adresa, pa nek me zove tvoj menadžer, pa ćemo da govorimo sve. Pa dobro, da se okupam, namirišem i dolazim. Ajde, brate, obavezno stavi brut. Ajde, ćao. Ajde, ćao. Znam kako se osjećaju momci kada ga obuku i znam koliko je to njima bitno i znam koliko je bitno i za javnost da neki klub ima lep dres koji je inovativan, koji je nešto novo i zbog toga smo i pravili tu promociju dresova koja se desila u Miljakovačkoj šumi jer jednostavno cijela ova priča se bazira na tom lokal patriotizmu i ostaje u tom kraju iz kojeg je i potekla. Idemo, loptice su novi. Samo nemoj da mi ih pimpujete po šumi, da ih ne sjebemo. Znači, brate, dobili smo 10 komada, a? Dobar dan. Dobra papuča, pola posla. Dobar dan. Da, ćao. Isto kao ono što se juče igralo na Paleruci. Prekršio, iskreno. Ovo je jedna stvar koja je otvorila jedan novi svet za te ljude i svi ljudi iz kraja i sve komšije i svi momci koji dolaze na mečeve kao navijači vidim da zaista uživaju u ovoj priči jer im je dala jednu novu stvar koju mogu da prate i jednostavno ovo je što jeste bio cilj, nešto što treba da okuplja ljude. Znate šta sam ja ljudi mislio? Mi, brate, sad tu ne forsiramo nešto, ne znam šta. Slikamo se opušteno, ljudi dolaze, gledaju dresove, gledamo s njima. Doći tu neke komšije, navijači, simpatizeri. Kako si rekao, ono, samo pozitivno, bez tenzije? Samo, lagano, bez tenzije, brate, motamo. Da bi Keva dala dve različite štuce. Ne, sad ćemo i to da napravimo bolje. Će mi ovako. Ko to ti, brate? Grb. Sadrži tu jednu priču lokal patriotizma. Gde je na grbu, naravno, fudbalska lopta, ali i obrisi Miljakovačke šume, koja je, da kažemo, jedna od šuma koja je zaštićena zakonom i jedna priča koja je ponos naše kraja i takođe jedan zidić i kapljica vode. Kako ti se brdo kažeš? Nemo. To se opere nekad. Aj, stani ovde, samo tu fotku, molim ti. Sih pravno? Da? Sih pravno. Samo nema kanta se vidi, na primjer, daj mi ovo, može kućica za ptičice lepše. Isto tako mislim da ljudi iz ove kraja nisu mogli ni da sanjuju da će, na primjer, jedan Danko Lazović da nosi dres nečega što se zove fudbalski klub Miljakovac ili da će da se Nemanja Vidić pojavi na utakmici nečega što ima veze sa Miljakovcem. Nego gledam samo da li da se slikamo na ovoj i na ovoj, ali ovo mi je nekako hardcore. Ali ona je lepša. Koja je ova? Pa ova se raspada.
a ona je lepša. Pa jeste, ali ovo mi je nekako ono, hardcore. Ovo je naša, ali... Ovo je beton liga, znaš. Ja palim cigaru, a? Nemoj sad, daj posti. Ja sam apsolutno mnogo vremena potrošio pričajući sa momcima koji igraju za klub i sa momcima koji dolaze da naviju, da im objasnim koja je naša misija, koja je naša vizija, kako bi trebalo se ponašamo na terenu, van terena, prema sudijama, prema saigračima, prema protivnicima. Nasmi se, Andro Slobon. Srećan si, imaš novi dres, brate. Sve je lepo, lep dan, brate. Ilija je tu sa tobom, Ničifor je tu sa tobom. Za Jocu. Sve je bilo pravljeno tako da bi ljudi, prvenstveno sa lokala, mogli da se povežu sa tom pričom. Jer ja fanatično pratim engleski fudbal i njihov način funkcionisanja i organizacije. Ono što je meni fascinantno, to je da tamo svi manji klubovi iz manjih mesta imaju ozbiljnu bazu navijača, jer se podrazumeva da, ok, ti navijaš za Chelsea, Manchester, Liverpool ili šta god, ali lokalni klub je lokalni klub, uvijek će se kupiti da li šal, da li sezonska karta, da li ulaznica za meč, to je jednostavno mesto susreta i ta engleska kultura je nešto što je meni fascinantno i fenomenalno i nešto što pokušavam da i ja prenesem u Srbiju kroz priču Miljakovca. Gledajci, Miljakovac! Ženski fudbalski klub Miljakovac je tek ove godine počeo svoje takmičenje i to je jedna priča koju sam uradio isto u jednoj sekundi kad mi je pala na pamet i kao ajmo da napravimo ženski klub, ljudi su pričali nemoj, nemoj, nemoj. I ja sam rekao idemo sa time. Ko kasnije danas? E pa Anastasija ima kontrole matematike i neće doći danas. Aleksandra. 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 Anastasija radi do 20. Tamara radi. Ajmo da se ne dolazi. Da. Vikend slobodan da bi mora da radi sve. I Ana ne dolazi zbog škole. To je onako još jedna borba i još jedna misija koja je pred nama da animiramo što više devojčice iz našeg kraja da postanu deo kluba. ŽFK Miljakovac! Ajmo, devojke! Ženski fudbalski klub Miljakovac jeste zamišljen kao jedna priča koja bi trebala da pruži podršku i devojčicama i devojkama u celom tom procesu, ali i da pruži podršku ženskom fudbalu u globalu i da pomogne i u njegovoj promociji i da izvedemo što više devojčica na fudbalski teren i da pokušamo da to podignemo na jedan nivo na kojem se danas odbojka i košarka i ostali klubovi. Mnogo je to onako veća obaveza i mnogo veće breme nego muški fudbal i muški klub. Ja, kad je najma sutra trening na kraju? U 6, standardi su 5. Pola 6. Za 6 je na nakon? Pa, i verovatno, pošto nije napisano. Brate, ja nemam minut odmora, brate, odmora. Ja, znaš da mi izbušim nikad više od ovog jedina gladijatora, jedina rakovnica. Daj napravimo naš stadion, treba da se ubulimo 1 milion evra i da napravimo gore. Da se ubulim 1 milion evra. Ja bi rekao za stadion, mogu da donijem jednu narednicu koju imam 50 dinara. Imam ulaznicu za akvarijum iz Dobrovnika. Mora Gengi da spremi. Eto, dovoljno. Ne, znaš što je bolno što se u Srbiji sa fudbalskim klubovima bave ljudi koji imaju lovu, brati, kojima je to hobi. Ovde se sirotinja uvatila kluba. Sirotinja uvek najebaš majke. Javljali su mi se čak i fudbaleri neki koji su nastupali u saveznom rangu da me pitaju koja je plata uz stan i hranu. Ja kažem, vidi, možda dođeš i da doneseš 200 dinara za sudije koliko skupljamo svaki meč kad smo domaćini i to je to. Tako da ova priča sa strane onako deluje grandiozno i super i wow, a u stvari se sa minimalno logistike i sa minimalno sredstava prave zaista ozbiljne stvari, što je dokaz da može, samo ti treba, što bi rekao moj jedan prijatelj, jedan fudbalski zanesenjak
ili fudbalski psihički bolesnik, kako mi isto zovu, da sve to pokrene, da ta mašina se upali, da to deluje preveliko i onako preozbiljno i preglomazno. Sad ti da vidiš da li oni mogu se slikaju tako da namesti gaće, onako da se to ne vidi, ako ne jebi ga, brate, skidanje pa. Pa ja bih skidao. Skroz, a? Da. Ali jebaće mi mater, znaš? Ubiće me. Prvo da momci prežive ovo slikanje goli, pa ćemo mi lako. Čekaj, nećemo biti skroz goli? Pa, hoćete. Hoćete. Đole, bit ćemo skroz goli. A jebi ga, momci, kako da vam kažem. Jednog dana ćete shvatiti vrijeme svega što se radi. Znam da sad deluje. Da i mi na Miljakovcu imamo Nikolu Teslu. Da, ja sam jedan samo neshvaćena duša. Ovo na kraju krajeva jeste većinom one man show, ali ovaj, nisam stigao da se dobro pripremim za ovo, tako da smo u roku od dva dana organizovali i slikanje i snimanje i sve. Mislim, ti si putio, nisi? Nije, ništa. Ne, pa ideje je da stojite u živom zidu, vas trojica i kako se možemo ovako malo da gledate ono, pravo i sa strane. Treba da pokrijete, umjesto u jednom momentu da skinemo gaće, da pokrijete ovaj loptu. Lopte? Da, loptu. Sa loptom. Ovi, u svakom slučaju da vidimo samo kako vam to, kako ono, kako da stojite, a onda ćemo i da napravimo svetlo i onda odete skidanje traje 10 sekundi. Okay. Nije bačku, samo je od vetra palo. Kako se da pokvari sve, brate? A, te bra, Spala knjiga na tri slova. Ne, cip ispalio, lima ispalio, ne. Zad, nisi trebao kažem limi o čemu se radi, teo je da dođe. Teo je, a? Ja mu rekao debil sinoć. Znaš da to idemo kod me, da se slikamo goli, samo da pobegali. Mi ćemo probati da napravimo jednu ozbiljnu kampanju koja bi trebala da pošalje ozbiljnu poruku, koja bi trebala da podigne među muškarcima svest o raku testisa i o prevenciji. Traže nas da, mislim, u principu poenta je podizanje svesti ljudima o ovoj bolesti. Nama je, šalimo se, drago nam je da ovo možemo da predstavimo na jedan lep način kroz fudbal, tako da sad ćemo vidimo ove slike malo tu da nas iskose, da nas izrežu, osenče, da to bude dobro i to da pošaljemo jasnu poruku, da ljudi vode račun jednostavno o tome. Nemamo budžete, imamo ideje koje su ozbiljne i to je ono što je moj najveći problem kroz rad u ovom klubu, što ja u svoj glavi imam stvari koje su zaista, mislim, sjajne i nekako se to na kraju i izvede, ali ne na nivou na kojem bi to moglo da bude. Žao mi ako sam vas uvalio. Jesi. Tek će ti bude žao. To mi nije bila namera. Sam imao najiskreniji namer koji uvijek. I prema vama, i prema klubu. I prema svima. Evo, hoće ti ja se skinem da vam bude lakše? Da. Pravi predsjednik, neće. Neće se skinuti. Nisi ti to skidao, vrati, neće djelati. Kad je on nama dao, pa lažno bi. Evo, skinut ću se, ja skinem majicu, bo... Kako će vam biti lakše? Sigurno. Što bi me lakše? I sve na neke drugarske pozive, ovaj, počevši od fotografa do dizajnera, do momaka koji će doći slikati danas iz kluba ili momci iz fudbalskog kluba Železnik koji će nam dati danas stadion za džabe. Tako da ovaj, sve što se desi u Miljakovcu se dešava sa bukvalno nula dinara i to je onako spektakularno. Ne, stvarno, mislim, cool je, ali brate, baš je fora. Vidi, jedino ako možete da to da toliko goli, skupite... Daj, ajde, brate, probamo. Ako možete to da toliko skupite da se ne vidi. A mislim, meni nije prka, ali ne može. Može s rukama, u stvari, se prekrije. Jedino da... Čekaj. Možete vi to u montaži? Ne može toliko, brate. Može. Ispusti ovo dole. Da. Skin. Vratite se gde ste bili. Ja se nisam pomerao. Tu sam. Pravimo logo kampanje. Čekam isto jednog druga koji je dizajner Smiljakovca, ali on voli da izlazi, tako da eto, mi se tako krpimo i mi se tako sklapamo i onda ja njega zovem Zube, si uradio, bio sam u kafani, Zube, si uradio, bio sam u kafani, Zube, si uradio. I eto, mi se sklapamo s konca i konopca kad nemaš budžet i onda se tako, inače Zuba je napravio i logo kluba, tad nije bio u kafani. Ljudi, neće se videti to ništa, samo lopte i ruke.
Ajde. Nemoj, nemoj slikati. Samo nemojte da izgubite poziciju. Ne, evo se, ja sam ukao polo. Evo. Ajde, šta, skidaj piču. Ajde, čisto gledaj tvoj snima kako ti još kad sam kada vruća čokolada, brate, isto tako golobi. Da, je, ali je. Ovo je mnogo manja sramota, brate. Ne, gaće, mađe. Rane vam, bad bači tam. Lepsa, nemoj snimaš, nemoj da si golo. Neću, neću. Nemojte, nemojte, nemojte sam. Nismo toliko loše, ej. Ne mogu da verujem. Samo ćete za ovaj. To je to. Maš, maš, maš. Ajde, ajde ti skoči ili neko nek skloni ove stvari. Evo ja ću, evo ja ću. Kako ste bacili gaće tu gde ne treba, to su moje ponedjelje. Ono su okej, bađi, ne gazi mi gaće. Ono, bađi mi izbalavio čega. Ili vidi, sad će dira, 100%. Ne, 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 bađi, pazi na svetlo. Okej, evo još jedan test, ajde, gledajte, mi se rekrema ozbiljno. Pokaži muda, sačuvaj obe lopte, ovo je postalo mnogo, mnogo veliko i može da napravi mnogo velike stvari. I ja ga na taj način vidim i na taj način ga koristim. Najbolje što se desilo, to je što sam ja dobio priliku da živim fudbal. Ja sam jednostavno ispunio neke svoje dečačke snove i ovo sve što se sad dešava, to ne radim ja, to radi to dete u meni koje nosi tog priševenog kralja ili diže kragnu kao Siniša Mihajlović. Čekaj, ne bre, krećemo sad slikom u štanu. Dobro, Andrija, nemoj da me jebete. Nisam stigao. Znači, tri minuta. Možemo. Ovo sve što se dešava, to radi to dete. Ovo je čovjek u 31 godinu, je samo puki fizički radnik koji izvršava, sprovodi u delo te neke zamisli koje se dešavaju. Ne, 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 ideš gori, radiš se, galo ti jebek. Vraćam te u scenu do stepenice, od stepenice krećeš. O, brate. Jebate, nema šanse da ovo sve postignu. Mislim da je to poenta svega da ne ubijete to dete u sebi. Ja sam toliko nestrpljiv da ću, brate, ovako sam. Sačekaj, brate, sačekaj, životinja jedna, sačekaj sekund. Koji je to broj? Ovo nije priča o fudbalu. Ovo je poruka koja treba da promeni svet. Da li želite da se igramo? Ko je najjači? Bravo, Vasko, bravo.